Buraco. Okay. I koliko dugo radite u prodavnici? 32 godine. Kako ti se čini ovaj posao? Znači, kakav je sad, uslovi rada, a kakvi su bili nekad? Sve teže i teže. Da, ali mislim na ova isparenja i ovo. Ima li sad poboljšanje malo? Nema, nema ništa. Malo, ali opet nije dovoljno. Koliko bi trebalo? Samo prvu smenu. Samo prvu. A jer to vi žene imate ili samo ti radiš kao... Samo ja radim prvu, inače moje kolegnice rade po smenama. Znači nema veze. Nema, da, da. Dobro, i koliko vas ukupno ima na tih poslovima? 10. 10. Dobro, hvala ti. Sad ćemo da čujemo tvoju kolegu. Prijatno. Vi se zovete? Jasminka Pavlović. Recite mi, Jasminka, na kojim poslovima vi radite? Radim kao KVE laborant, uzimač uzoraka. A koliko već dugo? 24 godine. I to je bilo prvo zaposlenje u rudniku? Jest. I za sada to je to? Da, da, da. Reci mi malo o svom poslu, šta ti u stvari radiš? Ja uzimam uzorke iz pogona, znači počnem od bunkera pa do zadnjeg koncentrata gde uzorkujemo sve to. I vršimo ispitivanje i deo toga šaljem u hemijsku laboratoriju, u drugu laboratoriju. Da i oni isto uzimaju te probe i rade na cinku i zlatu. Reci mi, znači, ti imaš ipak veliku odgovornost, jer treba, po meni, ovako kako ne znam, treba uzeti pravi uzorak, je li tako? Jeste, jeste. I treba oceniti koji je uzorak pravi, je li tako? Pa da. Reci mi, je li imaš pomoć neku, koliko vas radi? Pa, mi radimo po smenama, trenutno nas je po dve u svakoj smeni. To je sve što nas ima trenutno i koliko radi. Je ovako žena, je tako? Da. Kad pogledam ovaj pogon, neko bi rekao ovo nije posao za ženu, a šta bi ti rekla? Pa, realno jeste, nije posao za žene takav pogon, ali tad kad smo završavale škole, bilo je i toga, moglo se, mi smo završile i dobile smo taj posao laborant u rudniku. Da, i laborant je jedno, znači raditi u laboratoriji je nešto, a da. Ovo je nešto sasvim drugo. Reci mi ovako, neka tvoja zapažanja što se rudnika tiče, jer pravili smo emisije i emisije o 50 godina rudnika, šta misliš, koliko će ovaj naš rudnik još doživjeti? Pa ja se nadam da će da živi duže vremena. Još najmanje 50. Pa trebalo bi, trebalo. Hvala ti puno. Trebalo bi da zaposle usput i mlađe pokoljenje. Da, pa kad bude krenuo da oživljava. Jer ipak još malo pa ćemo i mi u penziju, treba neko da ostane za tih 50 narednih iza nas. Jeste, mi se nadamo i zato i sve ovo radimo i što kažu pričamo s vama. I na neki način smo stalno sa vama, bar ako ne ovako kamerom, onda slikom. Hvala ti puno. Znači, hvala prijatno. Dudi Čedomir, tehnički flotaci. Tehnički rukovodilac, je tako? Da. Recite mi, Čedomire, snimali smo flotaciju, videli smo malte ne svaki njegov, njen, delić. Pa mi recite, koliko ste dugo u flotaciji već? Ceo radni vek sam u pogonima, od probljenja, flotacije, to je to. Svi 36, 7 godina. 36, 7. Ja, sad sam non stop, sam već četvrta godina ovdje. Recite mi ovako, posao, da li ste odmah od početka bili u flotaciji ili ste prethodno? Ne, prvo sam bio na drobljenju, posle kop, pa cuda to što je razumio. I kako vam se čini, znači svaki je posao i na svakom delu rudnika su znači stvari i teške i lake i zanimljive i tako dalje. Kad biste birali, šta biste izabrali? Šta god samo da se radi, jel tako? Mora da se radi. Jedino mora. Samo ti rezultati rada donose bolje za sve nas. Da. Recite mi što se flotacije tiče, znači snimili smo ovaj deo koji tek čini mi se treba da se da krene. Ne. Snimili smo kad je krenula sekcija da. Ova. Imali su u planu još nešto sa flotacijom? Pa ima se, treba se uradi ovako već rekonstrukcija
tog flotiranja, to je već da ima neka saglasnost urađena, dobijeno se, treba da urade ovaj projekat i da se, jel je cilj da se ruda, da se proizvodnja poveća malo veća. Da, hvala Bogu što kažeš. Da. Reci mi, a koliko je ljudi u flotaciji, recimo u jednoj smeni? Možda ne baš od... Pa ne, 15 ljudi, to je maksimum. Pričala sam i sa dve vaše koleginice, ove, ima i žene, je li tako? Koliko ima. Je žena? Pa jedna do dve, po smeni, zavisno. Po ovoj smeni, da. Da, one su u hemis, u ovim pogonskom, ovim, mislim, laboratorijama, uzimaju uzorak i oni ga ovako obrađuju. Kako vas slušaju radnici? Ne smemo da kažu ništa. Ne smemo. Ne, dobro. Sve o svemu pričala sam ja i sa njima kad smo ono snimali i ne možemo da kažemo da su prezadovoljni, ali su zadovoljni prvo što je ovo ovako vreme i što je došlo do toga da se rudnik digne na noge. Da krene se, jest. I zato svi moramo, naravno, i da pomognemo i svojim radom, a i svojom voljom. To ste u pravu. Ove, recite mi vi ovako, šta mislite, koliko će rudnik još, da li još najmanje 50 ili još malo više? Pa ja, znate šta, ali ovo je... Ali budite optimisti. Jeste. Ovaj potez, ceo taj od, mislim, Golubca, Majdanpeka, Bora prema Bugarskoj, je po tim orudnjenjem dosta bogat. Znači, to nije od sada, to uvijek je bilo. Da. Gledajte, stari, ti ljudi, Rudna glava, Praurija, oni su uvek svude tu radili, tu se kopalo uvek. Da. Znači uvek će se nađu. Samo da bude to rentabilno, da donosi dobit. Naravno. Dobro, hvala vam puno, Čedomire, pa ćemo da se vidimo i čujemo neki drugi put kad se radi. Ja se nadam da će Majdanpek da živi i ovo klina još puno godina, preko 100. Moramo da živimo. Preko 100 godina, ja se nadam. Hvala vam. Molim. Dragan Bekić, poslovođa A smene. Znači poslovođa smene A. Koliko smena ima? Smena ima 16 ljudi. A ima A, B, ili tako? Četiri smene. Reci mi na konkretno na kojim poslovima se znači sve radi u flotaciji. Čuli smo sve ovako razne priče, znači šta se radi u flotaciji? U flotaciji se prvenstveno vrši priprema mineralne sirovine za dalju obradu. Znači, melje se ruda, izrobljena ruda sa, dobijena sa kopa i sa drobljenja, melje se, dalje flotira se, tim procesom se izdvaja bakar u koncentratu sa nekih 15-20% bakra i dalje se šalje za filtražu i dalje topio, u topionicu u Boru. Reci mi koliko si godina u flotaciji? 16 godina. Da, prvo zaposlenje je bilo flotacija? Prvo zaposlenje je flotacija, prvo i jedino. Je do sada, da. Ove, kako su ti iskustva recimo sa prilivom i odlivom ljudi iz flotacije? Pa dosta je kvalitetnih ljudi otišlo iz flotacije 2002. To su bile one godine. Programom da, 2006. Da. Tako. Sada smo u deficitu sa radnom snagom, ali ima nekih naznaka da ćemo pokretanjem novih sekcija da će taj broj da se popuni. Reci mi samo ovako za kraj naše priče, da li ti se čini i koliko će da radi rudnik s obzirom da je ova godina, evo sad kraj godine, pa 50 godina, da li će da živi bar još? Doživeće bar još 30, možda i 50 godina. Ljubiša Stiklić. Ljubiša, koliko si godina već u flotaciji? Pa ima 24 godine. A to ti je prvo radno mesto Da, sve u flotaciji radi, znači tih godina. I na poslovima kojim radiš? Radio sam kao, par godina sam radio kao hranioc, pa sam prošao na flotiranju i sad trenutno radim kao predradnik flotiranja. Reci mi kako ti se čini tvoj posao, težak? Pa, se već navikao? Pa navikli smo se, to su ipak godine, znači tako, da je lak, nije lak, ali... Smenski radi u pitanju. Da, smenski radi u pitanju. Ti si smena, ili imate li ono A, B, C? Da, imamo smenu, znači ja sam trenutno u D smeni i tako.
Reci mi ovako, da li ti se čini ono ranije kako je bilo one 2002-2003 kad je bilo velikog odliva ljudi iz rudnika, zašto ti recimo nisi pošao iz rudnika? Zašto? Jednostavno nisam imao gde. Dobro, ali da li si bar negde krajičkom ono što kažu mislio da će ipak morati nešto da se uradi? Pa znate kad bi propao rudnik, verovatno bi propao celo mesto. Celo mesto, u opštini Majdanpek konkretno da, ne bi pričamo postala, da bome. Pričamo o opštini Majdanpek. Pa ne znam, kažem vam, jednostavno sa kolegama tu smo bili, znači nismo, kažemo, nismo imali gde i onda moralo je tako da bude, neko je morao da ostane tu. I sad se vidi da su ovaj hrabri ostali. Da, vidite, desilo se nešto lepo faktički, da vam je. Da, recimo, možete da mi onako ukratko ispričaš ovaj jedan tvoj radni dan, to je jednu tvoju smenu. Dobro, to je malo, ne znam ni ja kako da vam opišem, ali u suštini radimo, znate sami, 8 sati, znači dolazimo na posao tu i tako. Imamo posla, znači svih 8 sati konkretno da pričamo. Nema nas mnogo u smeni, znači smena ne broji mnogo ljudi, kao što je nekada bilo pre 2000-te, znači sad nas nema dovoljno i onda, znači, radimo, popunjavamo faktički sva radna mesta koja su potrebna u flotaciji. Da. Znači, nekad je više, nekad manje posla. Da, bome, ali u suštini bitno, je, da, bome, ima da se radi, to je bitno. Bitno je da ima posla. Ima posla, da. Ono je, one stvari sa sedenjem, sa nema, sedenjem nema, posla to su je, najgore. To je, da. I kažite mi ovako, sve sam pitala, pa ću i vas. Ovako, rudnik, evo sad se već i navršava ta 50. godina da, od da. Zvaničnog početka rada. Šta mislite, koliko će još? Ja se nadam, ne znam baš tačno koliko, ali se nadam što duže, što više. Ja sam sa svima pričala i rekla sam najmanje još toliko, pa... Pa, kažu da... daj Bože da to bude još, još znači još duplo, još. Da, bome. Da. Po kako se zovete i na kojim poslovima radite ovdje u flotaciji? Zovem se Nikolić Dobrica, radim kao glavni poslovođa flotacije. Glavni poslovođa smene Rudara, ili uopšte? U prvoj smeni sam sam. Aha. Znači, koliko godina radite? Pa imam 35 godina radim sad, a 30 godina ne znači. 30 godina samo u flotaciji, da, sam u flotaciji. Pre toga? Nigde nisam radio, samo flotacije. A, samo. Dobro, i planirate vjerovatno iz ove flotacije da odete u penziju? Da. Ako Bog da. Pa, nadamo se, zato koji rade toliko. Malo pre sam pričala sa vašim kolegom, pa sam mu postavila jedno pitanje, kad je bilo ono odlaske iz rudnika, sećate se 2002-2003. Koji ste razlog imali vi što niste otišli odavde? Pa ja sam kao dete se školovao da bude rudar, drugi posao ne znam osim rudarstva. Da. Ostao sam tu i po ceni da radim samo za radni staž za socijalno. Dok god rudnik ne bude stao na noge, što se i ostvarilo. Znači sve u svemu ipak ste imali, što kaže, vere u ove rudnike. Da, da. Ja sam baš s njim komentarisala, kaže, mnogo ljudi nije imalo gde. I to ima, da nisu imali gde da odu, ali ja mislim da je ipak prevagnulo to mišljenje da jednostavno je bilo nemoguće da se da rudnik prekine i da nestane Majdanpek. Jel imate vi takvo mišljenje? Baš tako, jer ja smatram i siguran sam da ova brda su puna rude. Da su to samo propagande bile da nema više rude, da ovo, to je sve politički bilo. Ovaj rudnik radit će i posle nas, radi i pre nas. Mnogo generacije još da rade ovom rudniku. Pa, mi smo ovu godinu počeli, znači, sa time da je rudnik izgradio Majdanpek i da je isto tako i Majdanpek pomogao rudniku da radi dalje, misleći na ljude. Pa bi ovako ispred radio televizije Majdanpek vam se hvala što ste obavili razgovor sa mnom i ajmo neku kažu čestitku jer je sad blizu i nova godina, ulazim u 51. godinu, da recimo čestitamo i rudarima i celom Majdanpeku novu godinu. Čestitamo svim ljudima koji žive u Majdanpeku i na teritoriji Majdanpeka da što bolje provede buduću godinu i novu godinu i da imaju vere da će ovaj rudnik da radi i da će svima pomoći, kao što je nama rudarima dosta pomogao. Ja sam, zahvaljujući rudniku, izgradio i kuću i dosta toga, i deca sam školovao. I školovao decu, deca sam i fakultetski obrazovana oba. Znači, svima želimo prvo puno zdravlja, posle sreće, a posle toga će da bude i para. Biće i para. Proveli smo jedno, dva sata u pogonu flotacije. Red je da snimanje završimo sa radnikom.
koji je ovde da nam kaže svoje ime, svoje iskustva i jednostavno kako je to raditi u ovoj buci i da li vredi raditi ovako, s obzirom da vidim ove mehuriće iza nas. Ja sam Slađan Radulović, radim ovde jedno 25 godina kao predradnik flotiranja. Sada, kakve su plate, ovo vredi raditi, što se kaže. Ranije, kako je bilo, na primjer, pre nekih 10 godina, zato su ljudi uzimali pare, odlazili su iz rudnika i sve to. Vidite i sami sad, kako bi sad mnogi hteli i da se vrate ovde. Ali uporni su ostali, jel tako? Baš tako, mi koji smo uporni bili, možda smo i mi bili u situaciji i da krenemo, ali što se kaže, upornost malo iz... Mislite li, evo, ova godina je 50 godina od zvaničnog, znači, ovaj, početka radnika rudnika Bakra Majdanpek. Koliko prognozirate, da li bar još 100? Pa ja se nadam, na osnovu ovih izveštaja što vidimo i sve to, da ima još bar za 100 godina. U odnosu na ovo koliko smo izvadili sad, što kaže, znači izvađeno je oko 4 miliona tona bakra, oni pretpostavljaju da ima još za neki 10 miliona bakra, čistog bakra. Možemo li da i u vaše i u naše ime i rudniku i radnicima čestitamo 50 godina? Apsolutno, ovih 50 i narednih još 100 godina. Hvala vam najljepše.